Koju tipkovnicu imaš, imaš? Koja je cena? 300-400 eura, vel? Tipkovnica ti je oko 300 eura, miš je oko 100. SteelSeries. SteelSeries ovaj Aerox, da ga jebem. 2022. I tipkovnica ti je ova Apex Pro, brate, sa belim keycaps. Znate. Are you ready? So you never believe no sami. Ja to ljudi izlazalo. A ljudi izla, pucaju. Kako im pucaju serveri, brate? Znači od kad su postali free, brate, serveri im pucaju ko ludi. Majke mi. Kao ludi im pucaju. Ja ne znam šta je ovo. Ne znam zašto, ali ja preferam G915 i G502 Lightspeed. Imam to, imam, ja mislim G603. Imam ona dva miša što se pune na one podloge, but. Wireless up, ali dok ide na podlogu, on se puni. Imam ta dva, ali ne koristim ih. Ne volim miševe koji imaju puno dugmića na sebi. Znači ovo, but, ovo mi je lagano. Znači nema dugmiće, but, nema ništa sa strane, ne preteruju, razumeš? Ima dva, brate, ova, okej su mi ova dva, napred, nazad i to je to, ali ne sad ima gore, desno, hidden dugmiće, gluposti, scrollovi, to ne volim. To volim kad, brate, imam ove za editovanje. Evo ovaj, na primjer, na mjestu. E, ovaj miš koristim za editovanje i za streaming PC. A on je, brate, viš kakav je. Ima, brate, ovo, scroll sa strane, dugmiće sa strane, ima ovdje moje dugme jedno, razumeš, takav je. On je okej, kakav je masan, a? Al, brate, ovo ostalo ne. Mi veraš da nema podloge za loading da se kupi? Ne seri, jac. Ti pošaljem ja moju, jebote kurac, imam dve. Imam dve te podloge, znači bukom su mi bačene ispod kreveta, ne koristim ih. Ćao je koristio malo, vratio, nije tao više koristi, ja koristio malo, stavio ispod i... Ajde, gdje su ono. Jesi čuo za vertikalno miš? Oj! Verujem, u mojoj prodavnici imaš sve, brate. Sve ima. Pazi miš, ovako ga držiš. Pazi ovo. Luda stvar, luda stvar. Kao olovkom, brate. Kao olovkom da piši. Mnogo dobra stvar. Stvarno. Kiki, do you love me? Are you ready?